Upiši se na kurs C# Core Testing, WordPress ili grafički dizajn i postani junior programer. Napravi prvi korak ka boljoj budućnosti. Ne, vakcinisana sam pa zbog toga se osjećam malo. Jel treba svi da prime vakcinu, da pozoveš svoje sugrađane s obzirom da je ovo žarište jedno u Srbiji? Da, mislim da treba baš svi da prime vakcinu. Apsolutno bezbedno. Jel bolja situacija sad kod vas? Pa primjetno bolja. Jeste vakcinisani? Ne. A zbog čega? Pa nešto, ne verujem na sopstvenu odgovornost da primam vakcinu, tako da eto. Sad za se ne planiram. Da li se Tutinci čuvaju, da li se nose maske? Pa u većini slučajeva da. Koliko možemo da vidimo oko škola i to gdje se malo veće okupljamo, okej je sve. Zbog čega da se vakciniš? Nema potrebe, dok ne mora da im nije čuvim da se vakciniš. Ja sam bezbedan. Nisam vakcinisan, ali se sećam bezbedan. Je li manje? Kako mislite? Je li manje zaraženih kod vas rano? Pa, mislim da je manje. S obzirom na prošlu godinu, verovatno je manje, a s obzirom na leto sam da je više 100%. A su tvoji kući vakcinisani? Dedo jeste, vi stali nisu niko. Ni ne planiram ja za druge, ne znam. A što ne planiraš? Pa, sad za sad nije obavezno pa toga. Prosje se vakciniša u Tutinu 50 do 70 godina, to ti je prosje. Mlađa generacija neće. Jel, ja, kako ti kažem, ja i supruga smo vakcinisani, a mnogo je, kako ti kažem, na internetu i mnogo je laž, kao truju nas iz vazduha, bacaju avion, ima, jel, kad bi bacali, ne bi mogo ceo svijet to da ufati. E sad, svako ima pravo da li da primi, da li da ne primi, a kad pogledam, kad sad treba treća doza, znači, morat će vakcina u beskonačnost da se prima kao grip što se prima.